Sportisti i mladi niški talenti, pored svog truda lokalne samouprave, kažu da ne uživaju dovoljno podrške koja im je potrebna kako bi bili ravnopravni sa sportistima iz zapadnih zemalja. Ističu da im ovakva podrška gradske opštine Pantelej zaista znači. Dajemo sve od sebe, naporno radimo, znači u toku nedelje imamo dosta napornih treninga. Veoma je teško izboriti se sa vremenom što se tiče treninga, ali uspevamo da izdvojimo vreme koliko je moguće. Bili smo na dosta takmičenja do sad, ostvarili neke uspehe koji su dosta zapaženi u zadnje vreme. U Niškoj opštini Pantelej tvrde da se maksimalno trude da mlade ljude koji se ističu po znanju i umeću i na pozitivan način predstavljaju svoj grad u svetu, uvek pomažu koliko mogu, jer, kako kažu, oni čine snagu ovog grada. I opština Pantelej će se truditi u granicama normalno raspoloživih sredstava da svakom mladom čoveku pomogne, i to je konsenzus i to je jednostavno zahtev rukovodstva opštine Pantelej da u tom pravcu maksimalno radimo kako bismo mladim talentima pomogli da nam donesu odličja. Niška lokalna samouprava već ima osnovan fond za pomoć mladim talentima i prema njihovim najavama trudit će se da taj fond iz godine u godinu bude sve veći. U planu je i otvaranje kancelarije za mlade koja bi trebalo da izađe u susret dobrim idejama mladih Nišlija.